to kada nešto transformiše. Onaj mali elektricitet taj napravi veliku munju. Transformator je jedna mašina i u tome čuvaju malo munje. Zato što je neko upali i uključi se. To je mašina koja svu struju upija i pretvara je u munje. Prenose elektricitet iz jednog oblaka i stvori se puno kiše i onda padne munja. Gromovi se prave tako što ti dimovi od auta i bilo čega ulaze u oblake i pretvore su jednu materiju koja uđe u grom i on se zapali tako što ide prebrzom brzinom. Kad je bio dečak, Nikola Tesla se jedne zime sa drugarima popeo na jedno veliko brdo. Igrali su se tako što su pravili grudve snega i puštali da se kotrljaju niz leticu. Grudve su rasle kotrljajući se, a jedna je toliko narasla da je bila veličine kuće i survala se niz liticu uz ogromnu buku. Tesla se od tog trenutka pitao kako nešto tako malo kao što je grudva može da poraste i bude tako veliko i da dobije toliku snagu. Možda je upravo zbog toga došao do svog najvažnijeg pronalaska, Teslinog transformatora. Zdravo drugari! U ovoj epizodi ćemo pričati o još jednom jako važnom Teslinom pronalasku, a to je Teslin transformator. Kao što i samo ime kaže, transformator transformiše i menja struju. Dakle, uzimamo struju koja već postoji, provlačimo je kroz ovaj uređaj, kroz ove namotaje koji se nalaze na uređaju i na kraju dobijamo još jaču struju. Kada smo dobili još jaču struju, dobijamo još nešto što je jako zanimljivo kod Teslinog transformatora, a to je munja. Dakle, ovo je uređaj koji može da proizvodi munje. E sad, zašto je još važan Teslin transformator? Zato što je ključ za ideju o prenosu struje bez žica. Dakle, prenos struje kroz vazduh.